radimo naporno, iskreno, imali smo tu jednu utakmicu. Uglavnom imamo dva treninga. Jako smo krenuli već u Beogradu, ali ovde smo nastavili, tako da za sad sve ide, hvala Bogu, kako treba. Pa normalno, pa dobro, mi kao klub Partizan uvijek imamo najveće očekivanja. Pogotovo u domaćem prvenstvu, a u Evropi ćemo pokušati, mislim, naravno, podrazumije se da prođemo u grupnu fazu konferencija. E sad, dalje vidjet ćemo, ali imamo neke svoje ciljeve koje smo zacrtali i njih će da probamo se pridržavamo. Pa dobro, opet to je omladinska škola, ovdje je prvi tim. Drugačije su očekivanje i drugačije, više se rezultati gledaju, ali opet tamo imaš sve da postaneš igrač, sve je profesionalno, nema šta nemaš, bukvalno, ali i ovdje imaš dovoljno, tako da nije sad, opet kvalitet je normalno drugačiji, ali eto, jedino to što bi tamo možda drugačije je ta intenzitet u treningu, ali mislim da polako i ovdje mi sustižemo to, tako da bit će to sve kako treba. Naprimjer, ja kad sam došao, Declan Rice uopšte nije bio u planu da ostane u West Hamu. On je dobio treću godinu stipendije ugovora, bilo je da li će da ide, da li neće. Ostavili su ga tu i na kraju. Svi znamo gde je. Da. Tako da, ali eto, on je samo pokazao da nikad ne treba da prestaneš da veruješ u sebe. Da, meni je najviše ostalo uspomen i Upton Park kad sam bio. Stari stadion, to mi je bilo nekako pravi engleski stadion, blizu terena, mnogo drugačije nego sve što sam u Srbiji vidio. Bio sam i na poslednjoj utakmici protiv Manchestera kad su igrali. Tako da, to mi je nekako kad sam otišao, išao sam tamo skupio lopte i sve to. I onda sve mi je to bilo nekako odeš, gledaš Aguera, gledaš Toni, skupljaš lopte i to. A do pre mjesec dana si bio u Srbiji i onda nekako sve mi je to ostalo u lepom sećanju. Nisam uzeo, ali sam sa njima eto, u dobrim kontaktima, ali nisam, bio sam tad još mlad. Ali neki su pre mene utrčali na terenu pa su uzeli umjesto mene, ali dobro. Ja nisam uzeo, bio sam tad još stidljiv, tako bilo mi glupo. Bilo mi glupo, ali dobro. Ali opet veliko iskustvo tamo kad sam trenirao sa prvim timom. Ta još je tada i Paje je bio isto. Stvarno je fantastično. Veliko iskustvo. Da, pa u novinama sam sam u novinama, pa me tek posle zvao menadžer. Ali eto, ne znam sam kako sam na kraju došao, ali hvala Bogu došao sam i bio sam, nisam ni razmišljao u trenutku. To mi je bilo, pogotovo u Srbiji, nema šta se razmišlja. Od malih nogu to sam želeo i to mi je od uvijek bio san. Prosto jednostavno, samo sam teo da dođem, pa ako budem uspeo da igraću. Na kraju, hvala Bogu, igrao sam i prošao sam i derbi i sve. I sad već se osjećam kao igrač. Meni je postao na prvom derbiju. Nekako meni je to bilo ne znam, pa još dok sam bio u Englesku, kad je bio derbi, ja uključim pa gledam, svaki derbi sam pratio. I to mi je bilo nekako, mislim da je to za svakog igrača, pogotovo kod nas u Srbiji, nešto najlepše što može, da prođe igrač i nekako ta sam se... Ali opet i prvi potpis i slikanje s dresom, to je nekako, tu već osjetiš neku realnost, prvi trening, da, to je već drugo. Da, pa kako ne, tu je šef sad. Ali stvarno, veliko iskustvo stvarno od oba trenera i veliko poštovanje, tako da stvarno, sve su, pa moram da verim, mislim, tu smo da, zato jesmo u Partizanu, da ne bi verovali, onda ne bi igrali u Partizanu, ali mislim da imamo stvarno, nekako iz treninga u treningu više želimo, više hoćemo, tako da to je ono gdje se budi ekipa, gdje mi svi osjetimo to, doći će utakmice i sve, tako da, ali osjećam se, mislim da se ekipa osjeća spremnije i sad, i opet svi krećemo od nule, tako da, šta je bilo, bilo je, svi smo na početku ravnopravni i to je to. Ne znam sad ko je trenutno najveći, ali nekako, ajde, bio je tu Čaki pa je on otišao, Vujke. Oni su nekako bili opet stariji, više u klubu, duže. Sad svi smo nekako tu relativno
Niko nije tu sad nešto mnogo duže, ali eto, ima par možda tih igrača koji su tu već par godina, koji su možda bili pa se vratili. Tako da ima dosta igrača sa iskustvom i to je najbitnije. Ma evo Antara moj. Jeste da je došao sad, ali sad njega samo da pogledaš mišljenje. Par dana je bilo dovoljno da zakonim. Pa on daje mi stalno kad može, tako da znači mi uvijek njegov savjet. Neko je najviše se, najveći trenut imam kad on gleda. Njegov analiza mi je najbitnija iskreno uvijek, jer mi je otac. I kad je on zadovoljan, onda sam ja zadovoljan kako sam odigrao. Jer on je uvijek iskren prema meni, surov. I to je najbitnije, mislim, među meni i njega što imamo taj odnos. Kad nešto ne uradim kako treba, on mi kaže. Ne zameraš mu na tom? Ne, pa mislim da i treba. Pogotovo i kad nekad odigram dobro, on mi kaže što gde može bolje. Nikad dovoljno dobro? Nikad dovoljno, nikad. Uvijek može bolje. Uff. Pa ne, sad baš. Nisam baš ni tu da je dosta njih pričalo. Ti moraš da nekakrat biti šalo? Ne, moj brat Terza možda. Terza on kad bi rekao, ali on isto kako kaže, on je smišan, tako da. Ali dobro, eto, riguje Terza. Pa ništa, samo da budu zna svoje sezone, da zaborave šta je bilo prošle, da znaju da ćemo mi dati sve od nas, 100%, sad kako će to da izgleda, ja se nadam da će izgledati mnogo bolje nego prošle sezone, ali da budu pozitivni koliko god mogu. Znam da i oni plate kartu, dođu, gledaju, nije nekad lako, pogotovo prošle sezone. Ja se postavim u njihovu situaciju, ali eto, bar da koliko mogu budu pozitivni i da budu uz nas, a mi ćemo da se borimo i da probamo da ostvarimo najbolji rezultat moguće.